tak ľudia, u nás iz poľskog dučana je to, i to smo isprobali, poľské dučane. Jedan posebno, znači polonez se zove, ovdje volim. I tu smo kupili kefir koji je stvarno, stvarno fin. Pa smo kupili ovaj sir bugarski, pa ovo nećete vjerovat, alva, 91 cent. 300 grama. Ovaj sir je isto, ovo je prva liga. Onda ovaj duša je ocat, ne znam gdje ćemo kakav je. Nije, preslom baš je kako treba. Jedna vrsta gorgonzole, znači, plavi sir, kažu. I to badava sada režeš jer jednostavno ne može niko probati, osim tebe. Ljudi bi probali, ali eto. Dobar je. Jel da? Miriši i jeftinije uglavnom se, ovo ne znam kako se zove, zrebrnjak, jel? Zrebrnjak i žlombor. Da. Ombolo. Ombolo. Koji ombolo ovaj, se reže kad nemaš vremena ovako. Da, sad smo došli gladni, pa onda tu masakar se radi. Dakle, da se vratim na algu, ja ne mogu vjerovat da ovo je sve košta 91 cent. Ovo je algu, evo to je to. Onda, znači 1 euro. Možda još neki to je preko. Rožđe, fantastično, to mi smo snimali već posljedno. Sad ćemo ovaj bugarski sir probati, pa je onda ovdje slanina, slanina je 3,35 €. Na nije loš, ali baš za burek nije. Za burek, sir. Dobro. Onda je mesa, ova začinjena vratina koju smo već mi isprobavali i bila je odlična. Stvarno, stvarno odlično. Koju ćemo sad staviti u tavu. Sada, obzirom da je registriran i isprovan, odrezao jedan komad, košta je 4,75 €. Pa su onda ove fantastične nektarine, jako su slatke. Tu ću vam odati jednu tajnu, one koje imaju ove točkice. Su jako slatke, znači one koje nisu bez ikakvih točkica nisu toliko slatke. Znači ovom solatom ne možete pogriješiti. Finska rebra 2,33 € po 7,5 €, to ću snimiti poseban video tome. Grožđe je iz Čilea, ali je super slatko, je ogromno. Ogromno je slatko. Išli smo malo zakasnili, kupili smo malo jer više nije bilo, tako da, šta je tu je, eto, meso se sprema, kad bude spremno još ću ga malo pokazati i to je to, sada se.